Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju i dalje nastavljamo da rešavamo diferencijalne jednačine koje razdvajaju promenljivu. Za početak sve ovo ćemo da prebacimo sa desne strane jednakosti, imat ćemo da dy kroz dx jednako 1 plus y i puta x na kvadrat. Onda ćemo da podelimo celu jednačinu sa 1 plus y i da pomnožimo sa dx. Imat ćemo y dy kroz 1 plus y sa leve strane da je jednako x na kvadrat dx. I onda sada uzmemo i pustimo integral, integralimo levu i desnu stranu, imat ćemo da je y dy kroz 1 plus y jednako integralu od x na kvadrat dx. E sad ovde gore imamo y, njemu možemo da dodamo jedinicu i da oduzmemo jedinicu, pa će to biti y plus 1 minus 1, dole ćemo imati y plus 1 dy, to treba bude jednako integralu od x na kvadrat dx. Sad ovo podelimo na dva razlomka, prvi razlomak će biti y plus 1 kroz y plus 1, ostaće nam samo, dakle, dy minus, ili ajde ovako ćemo. Znači, kad uzmemo, kad skratimo ovo y plus 1 i y plus 1 dole, ostaće nam jedinica minus, a drugi razlomak će biti ovaj ovde, dakle, 1 kroz 1 plus y dy, i to treba bude jednako integralu od x na kvadrat dx, odnosno, ajmo to da razdvojimo, imat ćemo prvo integral od 1 dy, ili to možemo samo pišemo integral od dy, sledeći integral minus dy kroz 1 plus y, da je jednako integral od x na kvadrat dx. Integral od 1 dy, to je y, minus integral, a ovo ćemo sada da napišemo kao d od, ovo napišemo plus y, izvod od 1 plus y je 1, tako da ništa ovde nećemo, pišemo sa strane dole, napišemo 1 plus y. Za one koje zbunjuje ovako da prebacujemo u diferencijal, možete lepo da uvedete smenu da je ovo dole jednako t, znači uvedete 1 plus y jednako t, ovo je jednako integralu, dobro, možemo i ovaj sad integral da rešimo, to je x na treće trećine plus neka konstanta c1. Ajmo sada da nastavimo zadatak ovde, dakle imat ćemo y minus, ovo će biti ln apsolutna vrednost od 1 plus y, da je jednako x na treći trećine i plus, ajde umesto što smo pisali c1, mogli smo napišemo da je slovo c, pošto to ništa nećemo menjati i možemo uzeti da je ovo opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. Ajmo sada da uradimo sledeći zadatak, opet po istom principu, ovaj drugi deo ćemo da prebacimo sa desne strane, dakle sa desne strane ćemo imati 1 plus y na kvadrat puta x na kvadrat, pa onda celu jednačinu podelimo sa 1 plus y na kvadrat, a pomnožimo sa dx, imat ćemo sa leve strane y dy kroz 1 plus y na kvadrat, da je jednako x na kvadrat dx. I onda sada to integralimo, imat ćemo integral od y dy kroz 1 plus y na kvadrat, da je jednako integral od x na kvadrat dx. E sad, ovo možemo da uradimo na dva načina, možete da uvedete smenu da je 1 plus y na kvadrat jednako t, drugim rečima 2y dy će biti jednako dt, odnosno y dy je jednako jedna polovina dt, ili možete ovo da predstavite u obliku diferencijala, znači to bi bilo integral od ovo y, nam je zapravo nešto što više manje se dobija kada nađemo izvod od 1 plus y na kvadrat. Znači, ako stavimo da je sad diferencijal od 1 plus y na kvadrat, izvod od ovoga je 2y, a nama tu treba bude y, pa da bismo to ostvarili, ovako pomnožimo sa jednom polovinom, a dole imamo 1 plus y na kvadrat. I to treba bude jednako integral od x na kvadrat dx.
A ako radimo ovako sa smenom, imali bismo da je to integral od, umjesto y dy, to je jedna polovina dt, a dole će biti kroz t, da je jednako integral od x na kvad dx. Pa sad kako god vam odgovara, ja ću ovako da nastavim. Dakle, imat ćemo jedna polovina integral od dx kroz x je ln apsolutna vrednost od toga, znači ovdje je ln apsolutna vrednost od ovog 1 plus y na kvad, ali neću pisati apsolutnu vrednost, jer 1 plus y na kvad je uvek pozitivno i to treba bude jednako. Ovo kada sad integralimo, to je x na treći trećine plus neka konstanta c1, onda sada uzmemo i sve pomnožimo sa 2 da izgubimo ovu dvojku, imat ćemo ln od 1 plus y na kvadrat da je jednako 2 trećine x na treći plus 2 c1 i sad dižemo sve na e. Kad e je ln, kad se dotaknu, onda se poništa, ostane samo 1 plus y na kvadrat da je jednako e na 2 trećine x na treći plus 2 c1. Mi možemo, dobro, ajde, neka ostane tako, mislio sam malo to da istransformišemo ovu konstantu, ali nema veze, imat ćemo 1 plus y na kvadrat da je jednako e na 2c1 puta e na 2 trećine x na treći. Ovo možemo da napišemo da nam je neka nova konstanta c, znači nova konstanta c će biti jednako e na 2c1, imat ćemo da je 1 plus y na kvadrat jednako konstanta c puta e na 2 trećine x na treći, y na kvadrat će biti jednako c e na 2 trećine x na treći i minus 1. I možemo ovo da prihvatimo kao opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.